moraš da snimaš ruke, brate. Deo, brate, odnosno jedan jedini put samo. A kurčina morat će, dobro, vidi se ovdje, brate. Pa vidjet će se. Čuće se. Nasilje, a? Nekako je malo jej. Dalje. Da, šta ćemo sad svirati? Šta ćemo sad? Nismo svirali jebati. Ćemo jebati. Jako. O, teško je. Nije lako, bre. Šta ima još, brate? Hoćemo... Kako se Lima osjeća? Lima, da tebe sve zavisi. Upa! Drugi mrak, realno. Mrak. Au.
Nemoj, brate. Onako, bilo da ja. Monak. Sad ćemo sada da lomimo. Idemo vodu. Žel šišicu sam nogu, majke. Ne, kažem ti rođen. Hoću mulet došišem, brate. Ono, ja šrku na najgoru, brate. Ja sam razmišljao o šišem isto. Da, ovdje, brate, da skratim i samo repovi pozadnje, druže. Part in the back, to je. Da biri glavu ovdje. Šta možemo sad da sviramo, brate? Ne znam. Brak 1, brate. Realno treba Jesi da živ? to jedno za drugim, brate.
Monako. Dobro je to. Kaže Lichtenstein. Andorra. Vatikan. Vatikan. Vatikanu smo odsvirali, bre. Vatikan. Sad uzremo onaj jam session. Malo. Sa susuli. Ladno ti. Da. Reci se oblači. Sramota ga pred kamerom. Kaže, ne mogu gol veće mi roditelji. Kaže, mama me rodila s majicom. bre. Pozdrav. Pozdrav za Liminu mamu. Također. Ajde ti također. I drugi pot, Druga klapa. druga klapa, treća, Četvrta. peta, šesta. Nešto je. Jebi ga. Ovo je kupljen live. Dobro, baš Dobro, sam teško je, šta? Da, da. Teška je pesma Boga. Da, a mi smo debili koji su imali Probot 3. 3 sata pre ovoga. To je baš dobro zapravo. I... Da, to još ima. Šta bre, šta još imaš koliko hoćeš? Ima još... Neke? Ne. Da, reći. Brate, straight edge. Reke straight edge. Reke I so. To je to, brate. I pi. EP. Ajmo nešto sad sa EP, ajde malo da EP. gledaš. Da ja odmorim malo moje napaćene glasne žice. Cigla, vidi ga, šta cigla. Ste se usrbi.
Bar ciglu nije bilo strah. Daj. Jesmo svirali jebote, jesmo. Jesmo svirali Ja, jebote, mora 3 puta bude na live-u, brate. Ajde reke. Ja mogu ti ovo dobro. Uf, reke. Ajde. To je teško baš. Ajde. Reke. Šta je lakše od toga? A ću da se uzme. Mrak, jesmo svirali Mrak 1. Da. Sve smo to svirali. Znači ima soba. Brate, ima Blast. Pa da, to soba i reke. Tamo daleko. Eto, da, to je to. Tipa tamo daleko pa onda reke jer su mnogo teške. Ajde. Mnogo, teško. Kao reke iz Srbija, znaš. kao? To, kao naše. 1389. Mi smo aktivisti. 1-3-1-4. Mi smo retardi. Aca bacam. Ajde zakon. Da, tamo najdalje. AP savršen. Ništa, reki. Da, samo mogu da se Sad. Toliko o tome. Rođeni, ja znaš da sam na Bandcampu našao neku playlistu na kojoj se nalazi pesma Bednika i to Ulice. Od svih. Od svih pesama, Ulice su Jedina na pesma koju ne Bandcampu. svirate je na listi. Nije jedina, ali da, jedna od dvije. Da, ne svirate i krug. Da. Igra se pa. Da, to je sad nego s prvog albuma. E, daj mi malo vode. Ja ne mogu da verujem od svih pesama da su tu stavili. Bukvalno car je. Ima i koša neki ako hoćeš. Neki. Hm? Ima neki koša. Ovo je Evo je vode. Se znojim kao da sam pokisao, brate. Znači katastrofa. Pogledaj mi lice, brate. A, pa šta, reke, brate, to je to. Ma da. Kako beše kreću reki? Cupavac, pa cupavac, pa cupavac. Pa krene, pa dođe ušće, pa na kraju u more. Ono je on, brate. Potom. Ima intro, kreće, brate. brate. Ne znam koja klapa po redu. Klapa 3 broj 1. Može, brate, čuo.
Tačno. Bre, stoku je. Au. Čeže, što ima dalje? Soba i vlast. Šta je bolje da bude poslednji? Soba, ili vlast, a? Ne znam, isto ne. Da, isto mi je fora. Ja mislim da je šmekerski blastom završiti sve. Da. Dobro. Evo, poslušali smo našeg dragog metalca, Dimija, koji sad ima puno kamera. U majici Vojvoda. Pokaži se Svetu i svoju majicu. Da, snimit ćemo mi njega na... Ćao. Onda reki, Dobro. Kako je, Hvala svima što ste prisustvovali. Pa dobro, gasio sam. ili brži. Hvala tebi. Snimit ćemo naknadno sve, brate. Brate, A što je ovo, najgore, hladno kao znaš lako kako si. sam ovo dobro izveo, brate? Jer sam se baš histerično kretao i to može izgleda dobro ako ste vi histerični, brate. Da. Dobro ti su meni.